dragi, naši, dobro, došli u naš novi video. Da, si četvrti. Tako je. I idemo. Idemo. Ja moram na burzu, jer će mi ova sjest na glavu na burzi. Savjetnica, makar nisam naručena danas. I zbog toga bi mogla imati problema, dobro. Ovoga... idem odnijest papire od doktora. O trudnoći, da mi ne bi slučajno pozvali na... nekakav nešto. I idemo... Čekaj, stavljamo da se sve prijeđe. I idemo... Znači, idemo na burzu. Na Vukovarsku da... Idemo... Riješi do kraja suprug osobnu iskaznicu. Da. I idemo usput, idemo... drago je po novu futrolu za mobitel kod frenda. I ja dižem... novu antenu za internet ili wireless sistem ili wifi ili kako već govorite, tako da eto ono, ajmo vas sad malo da budemo jasniji, da znate o čem je riječ. Riječ je o tome da je Telemach napravio nama, ajmo tako reći, jako velike troškove, mislim daleko od toga, ali ja recimo nikada ne bi nikom korisniku da radimo tako jednu mreži napravio štetu. Znači, prije nego što sam se ja malo raspitivao 5G i da malo popričam i da ja čujem kako to radi, da li bi nešto sa takvom mrežom kod sebe u kući, u stanu zapravo da bilo, ne bi ili nešto. Ja ne bi nikada korisnika, ajmo reći, štetio. Znači, ja bi njemu rekao, ajmo ovako. Vi imajte sad svoj internet, kućni i fiksni, nebitno kakav imate. Ostavite to do daljnjega. A ja ću se probat potrudit malo više saznat o 5G mreži, o vašoj lokaciji, o vašim instalacijama, raditi o čemu se radi, ako je fiksna linija ili ako je ovako kao mišljenu mobilnu, da vidimo kako to funkcionira. Ja bi nazvao korisnika za 3-4-5 dana i razgovarao bi i rekao bi, čujte, tako i tako je stanje, za sada je to nemoguća misija. Jedino što možete u ovom trenutku napraviti da se vi pripremite. Znači da uzmete uređaj ako postoji 5G, da uzmete karticu i onda kad prođe kroz vaš kvart 5G, vi ste po tom pitanju mirni. Ha, kod nas je ta stvar bila drugačija. Znači, zagledam i sad imamo velike penale, sad imamo, 100 eura su penali. Da, znači 100 eura, znači u to smo uračunali i u onaj ostatak manjeg adesela što trebamo platiti. Tako da, eto, ja recimo to tako ne bi. Dobro, ja kad bi recimo, mi smo sad prešli svi ponovo nazad u... Naprotiv se vratio, ja sam prešao. U T-com, što bi ovi rekli, T-com ili T-com, T-mobile, kako god vi njih nazivate, mi smo se ponovo vratili, naravno imaju i bolji ADSL i bolji strukturu i sve, sve to ima bolje. Ali to nas košta na mjesečnoj bazi, dobro, ja sad i taj uređaj otplaćujem i to, to vam je svega 77 eura, to je na 2 godine, to govorim. Tak, ma kad se gleda, sad kad ja složim sebi komp na novo, bit će to super. Tako da, daleko od toga, ali kažem, ne bi po nikome pljuvao, niti ne želim pljuvat. Nekome je Telemach super. I to sve je okej, ja cijenim takve ljude i drago mi da je neko zadovoljan, ali recimo mi koji smo influenceri i kojima je jako
bitna, brza snaga. Dobro, i 4G nije za popljuvat. Išlo je to, išlo je. Ne mogu reći da ne, išlo je. Ali eto, kad nam radi ljudi u podršci koji neke stvari ne znaju i nisu se uopće o nekim stvarima informirali i onda vas tako štete oni. E da, znači taj dan isto veće meni su isključili Homebox, a na Homeboxu je, znate i sami, više puta sam to vama i rekao, povezana je kamera, znači snima naš prednji dio kuće, jer eto, u kući imamo nekakvih obiteljskih problema sa vlasnicom i to. I meni je ta kamera od životne važnosti. To je prva stvar. Druga stvar, ja bi rađe napravio i da su mi čak i savjetovali, da sam ja rekao na svoju ruku, ok, isključite mi liniju, isključite mi nešto, ok. Ja bi rekao ne, ja vam ne bi isključivo internet dok mi sa drugim adeselom ne vidimo da vama to dobro radi, da je to kod vas TikTok. Znači, napravio bi ono da ste kao kad prenosite broj iz mreže u mrežu. Znači, vi imate mogućnost korištenja broja, recimo, ne znam, u Telemachu i sad ko je prešao, ne znam, u A1 nešto, znači, mreže koristite dok oni automatski ne isključuju, ne puste signale svoje mreže. Znači, tako je trebalo biti sa takvim tim internetom. Tako da, ne znam, žao mi je... Ništa, uglavnom idemo to obavljati da. I to je to. A sad vidjet ćemo. Da, idemo to obavljati. Ima se dosta posla i tako. Mladaci, ja možda mu u međuvremenu još nešto kupimo. Da. Tako da, ali mi ćemo se probati na svoje biti što kraći rok ugotovi, tako da eto, toliko je za sada. Ako jedan mi treba najkasnije. A dobro, da pratit ćemo u banke. Dobro, kodinu obiđem da vi ne treba šta ili ne treba i gotovo. Danas je šta, ponedjeljak? Pa čak, ali neće ostat malo što bili smo da u subotu uzeli, onda nema smisla da je što. A onda ćemo mi kad dođemo doma malo i sam počistiti, ja ću to. To ćemo isprezentirati tu novu antenu i gotovo ja odraditi videe. I od sad već kaskam. Tako da... Eto. Tako vam to, ljudi moji. Tako da. Je to to. Makar kako je bila korona i to sve, ja znam da su se ljudi okrenuli u svoj biznis. Da svi manje više vode svoje biznise i da su sami sebi šefovi i to ti je to. Znači da nikome više ne ovisi. Jer ti kad radiš u nekoj firmi, onda ti je velika vjerojatnost, hoće ti gazda dati otkaz, hoćeš mu biti višak pa će ti smanjiti plaću, ili ćeš veću plaću dobiti i veću obavezu. To je ono, znači što ti je taj cirkus. A ovako kad ti imaš svoju firmu i to sve, ti radiš sama koliko hoćeš, kada hoćeš i od kud hoćeš. Tako da ono. Tako da ono. Ok.
ko zna, možda danas sutra i mi svoje nešto otvorimo. Pa otvorit ćemo neku drugu stopu. Jel ovo da ti ideš na burgu, pa ovo, pa ovako, pa onako, pa se ići zafrkavati sa ljudima. Ljudi su ti danas, ono, više nisu ljudi ko nekad šta su bili, ono, pa se dogovoriš, pa ovo, pa ono, pa sim, pa tam. Sad sve ono, povuci mi, dođi mi, ako te trebam, dobar sam, ako te ne trebam, nisam dobar i to je ono, to su sad veliki ti problemi. Ti ne možeš s nekime nešto se dogovoriti, pa da budeš ko čovjek i da se danas samo svi gledaju vlastiti. Makar kad gledaš, ne znam. Tako da, ono, sve je to tako kak je, ali Bože moj. Tako da, to su ti barem nekakve činjenice. A kad gledaš malo bolje burzu, šta će ti burza naći, kakav posao? Onaj koji niko neće raditi. Koje ono osobe s invaliditetom što rade u DM-u i slažu police i to sve, pa ti daju tako neka, dobro, da radiš onoliko koliko možeš, okej, okay. Ali... I onda kad je najgore, pretpostavljam, sorry goga, što je najgore, to da neko na nekom zarađuje. To ti je koji kod nas u kući. Zašto vam ništa ne razdvaja, ne znam, kaj kad je čula, 100% je rekla njezina draga odvjetnica da ako ona krene u to, da mora sve samo refundirati. I zato ona to popustila. Pa je bolje i ovako živjeti i ne plaćati režije nego budemo mi. Znači, mi imamo kao više para. Ja imam više para za svoje potrebe. A ne da njezine bezvezne gluposti. To je niko nije rekao. Vrijeme. A i na zraku je. Tako. Eto, ljudi, ti. Kad se probudi, bit će A dobro, bit će, kupit ćemo mi. Nešto je gotovo. A možda nismo ni mi ništa da ručimo. A nismo, gledaj, odmah. Da odmah krenemo, kaj ćeš krenuti. Znaš da sad moraš obiladiti ovi se... Pa znam. Zada mi je duplo teže. I to je trebalo završiti u rokovima. A kod nas ništa nije uroka? Ma nije. Vičeš. Kod nas se sve može. Isto koji kod mene u ulici. Ovi hoće okrenuti. Srediti si ograd i ovo jedno ne mogu srediti jer je dolje snije plinske cijele. I plinara stalno odbija već 10 puta pa čuo. Jo, jesi ti uzeo onaj... Koga? Od osobno onaj papir. Kako bude? Nisam. Cijeli. A sve petlo. Da. I sad ne možeš ništa. Ne mogu ništa, neću, Ićemo jedan dan popodne. Pa ćemo to. Da, ljude ki neće bi danas ove vukovarske, jer ja nisam možda broj od osobne, ali mislim da mi ne treba. Trebaš. Ne, da ne ga. Zato ne može bez pina i... Meni je... Pa pin znam napuniti.
ali ono što on pisao ručno. E pa to, to su si on krivi, ne ja. E pa. To su si on krivi. Znači to je trebalo raditi dok je, dok je to ovaj, su bili tamo. A čini ja sad. Nek ti ne izde i nom. Aktivacija nom. Gotovo. Da. Sada je naravno, oni su se sami krivi. Znači dok je policijska postaja radila i to, to je trebalo i to raditi, a ne da oni to zatvore, ono, eto tako zatvore. I sad mene opet vuku na muku. Ako ću ja vam dan, pa to ostavim. Da, šta? Sa ovom ti nije nešto ne ide. Neće ti nigdje prolaziti to sutra. Sutra ćemo ide ostav, sutra. Danas ću se mjetnuti u torbicu i gotovo. Sutra budemo otišći. Iza je mali plako, skači oko tebe, skači oko njega, kričiš i onda. Otićemo sutra i gotovo, imat ćemo manje, malo ćemo za prošetak, ako bude ovako lijepi dan. Što? O, jedan penzić. Još poginuti. Pusti, ne paš. Na to u ruku. A? Izvezem malo, onda učemo vama tamo. Dobro, otiću ja sam, ajde. Pa neka. A ja ne znam ljube kaj ti hoćeš. Ja stvarno ne znam. Pa mogu ti pa ono, reći da si da gupi papiri, mogu ti pa ono. Dobro, ne buju oni to htjeli, ali dobro, možemo otići vidjeti. Ali. Nema, nema bolje go domać. Kaj da ja sad radim? Ali se je plako, smiruj tebe, smiruj sebe, smiruj njega kužiš i briska. Zabravim stvari, ja ono. Zato ja stalno taj papir držim u tobi. Kad se nešto dogodi, evo imaš papir, možeš učiniti. Ne, ja ću reći sad, policiji da se ono krije. Sistem je trebao raditi do kraja radnog vremena. Šta me briga? Reći da sam bio kod prijateljice na kabi da sam zauzio. Došao ako mogu to riješiti, dobro ako ne niti niči. A meni nikako nije jasno da oni sami to nisu aktivirali. I predali svoje sinove. Meni tako sve jedno. Meni to malo blesilo, ali dobro. To mi malo, malo glupare, malo prave budale od ljudi. S takvim stvarima nije za igru. To, to, to je trebalo raditi. Kad oni zatvaraju poslovnicu, zatvoriti to. Pa ne znam, ja sam to zvuk. Šta? Ma gledam moj da mi ostavim. Dakle, da. Sada je naravno. Tako je tako, Bože moj. Znači.
žalostno, ali istinu. A nemaju oni šta ja, samo dva moja pinac. Joj, nema i ovaj crni majbek na zara. Eto, Vileki, idemo prvo na burzu i onda nastavljamo po antenu. Onda se ide robiju po kontrolu, zapravo preklopna torbica za moju suprugu. I onda ćemo otići vidjeti tu policiju, šta možemo što napraviti. To je to, to bi bio današnji dan. Eto, da svi znate kući danas ide, makar to bi vam mogo i napisati na tajmiju, tako da vidite. I to je to. A kaj si ti? Niš. Kaj je tebi? Trebali to imati gotovo i kad dobiješ osobnu sve je gotovo i zdravo doviđenja, ne? Ti još posebno moraš to ići aktivirati. A na kraju ja bi mogu uzeti pametnu karticu, onaj čitač, pa doma to riješiti. I gotovo. Ne možeš, ali ako ideš preko aplikacije onda moraš tako kako su oni tamo napisali. Drugo je kad stavljaš učitač kartica osobno, a drugo je ovo. Ovo je sve preko aplikacije. Tako, to je tako. Kad se trgaju ti mogu toliko. Ti samo gledaj sve aplikacije. I kad mogu to pa mrkne, onda ti sve pa mrkne. Samo gledaj sve po aplikaciji. Oni sami sebi promet rade. Tako da lijepo ti mobitel kresne što prije i gotovo. Ja sam ponekad znao imat svoj mobitel po 4-5 godina. Mobitel je bio fantastičan. Ja znam kad sam ono u dizanci predao mobitel na servisu kad sam zatražio samo u dijagnostiku. Ajde, debeli njim mi se čuo. Što sam znao da će samog sebe napravi diagnostiku mobitela, meni se se svi čuo. Pa kaže, ovaj telefon star 6 godina, pa kako je tako dobar? E, rekao, gospod moj, kod mene se mobitali čuvaju. Rekao, ja se prema njemu ponašam kod prema malom djeđu. Telefon je ono 1-1-A. Tak da ono. O tome se radi. Tako da ono. Može aplikacija, ako ti policija kad ti dođe negdje ili neće očitati preko aplikacije ovoga osoba. Pa neće. A ja sam ti rekao, meni ta aplikacija ne treba. Ne treba. Ali dobro, ti smo već ako ona pravila ili ti naprave da ti ne bi propala osobna iskaznica. Pa ja sam imao ono ne deaktiviran, ništa. I niko me ništa. Pa dobro, ona kao prava su ti napravili, mislim da je toga. Nije Motorola htjela očitati osobnu iskaznicu, zato? Ma, radi ove budalete mi, moramo imati radi. Ja ne mogu da plinske bude. Oni pak neće s tim zaprkavati.
ne znam šta bi čovjek više rekao. To mi je tako super država, kad neće nikada štititi, nego ono, samo potežu odvjetnicu. Samo odvjetnicu. Onda će mi odvjetnik trebati da odlade na WC. Dobro, rano odvjetniče, ja bi vas molio pasport za WC ulaz. Zašto? A čujte, ha. Evo odvjetnič, upravo skidam gaće. Serem. Znači, tamo se svi batrljaju sa odvjetnicima. A šta je onda policija? Njih samo zanima da nije bilo agresive. Kužiš, a to ti je ono. A to kad ti imaš dobrosusjedske odnose zbubane, oni sve preko odvjetnika. Odvjetnik neće ništa. Odvjetnik tjera, pa to možete sami privati. Ja više ne znam. Odvjetnici koga su malo pijani. On kaže, nemojte s njom ni bježiti od njih, ovo ono, oni su ovakvi, oni su onakvi. E sad kad potražim pomoć, pa hajde vi ovo mi ono. Užiš ono, kaže to pošta očitava, kod mene pošta očitava, pa i kod mene pošta očitava, ali tu ne očitava. Ne možeš ti sad sebe uspoređivati, ne možeš ti mene uspoređivati sa svojim dijelom kuće, ili sa Bukovcima. Bukovac je selo. A Kvatrić je skoro strogi centar grada, jer je Kvatrić. I to niko ne kuži. Kako kod Bojana, kad pada snijeg. Prije srede trg ove jake stvari. E onda tek dolaze u Gornju Dubravu ili u tamo gdje on sad dole, Isuse kak se zove, nije Knežija nego ajme, ne mogu se sjetiti da će Črnomjerca ne znam. Tako da ono. Daj mi molim te baterije mi rekao. Tako da ono. Normalno da će se kosi oprati. Aj, aj, odala se ovaj punjač koji ništa puni. A puni, meni je punio. A meni ga ne puni, jer ga ne prepoznaje. A ne znam onda. Meni taj punjač ne pomaže ništa. Jer mobitel je drugačija serija na ovom. A ne znam onda, kako? Ne, onda ne znam. Ljudi, samo sekundu ću vas molit. Tako da kažem. Tako je kako. Stavljaj tu torbu. Ma, repat će to. To je baterija teška. Tako da... Kažem. Tako je i Bože moj. To je sve tako kako je, a da ne mislim drugačije. Mi se samo baterijaju s tim aplikacijama. Ne znam, ni dobro radi. Ba ne moram svaki put za nešto gurati, ću ta časa nešto. Pa ja sam protiv toga. I to neko ti mrkne mobitel, ti si gotovo. To kaj oni rade, to je meni
ono, jer to je na osobnoj su nekretnine i tvoji prihodi i nešto. On s tim, to ti je kao da imaš puno moći, gotovo. Recimo, to se nije trebalo raditi, to je privatno. To je bilo primjer. Isto koji je građanin. Šta to ima tražiti na internetu? Šta neko, recimo, mora znati tvoje bolesti i ovo je. To je trebalo bolnice povezati da oni imaju sam svoj software i da kad ti dođeš, recimo, da napišu na dokumentu KBC Rebro, ne znam, neki software, recimo serijski nekog broj, i kad on da stisne KBC Rebro, aha, i onda on vidi. Meni je to malo ono, nisam ja protiv toga, ali meni je to ono, to je razbijanje privatnosti. Isto koji ovi... Opa, čim ti ovi došli, to ti je gotovo. Ma znam, ali ista stvar, koji ova... Dobro, sad računi manje više idu putem maila i putem e-građana i to. Ali meni recimo malo glupo, ko ono kad se nekad moje mami stvari dolazila. Dobro, ne dolazi šta? Plin i struja, telefon, ne? I to, zašto se mora od moje mame OIB negdje vidjeti? Ti kad imaš OIB, ti s njim možeš svašta. A ti imaš takvih nekih ljudi koji mogu reći, znate, mene je ta gospođa ovlastila da ja to i to i to. Dobro, treba osobno, daleko od toga. Ali uvijek postoji nekakva caka. Nije smio bolj putica, da li? To je. E, vi ste baš. A, dobro. Tako. I nismo uzeli ovo za Gundalićima. Eto vi, a ićemo sutra, eto. Ićemo sutra. Zato onda bolje i policiju ostaviti. Pa se samo spustimo dolu. Otići ovo što ne trebamo napraviti, pa ćemo na otići. Prvo Gundulićevu i onda se ja samo spustim dole na Vukovar. Eto, Ljube, nisam ja jedini u minusu. Da, ali to bi može biti problem, meni je Bože da vidi neka riba, reacija bude. Riba, okej, će se nekaj, kaj će se nekaj desiti za 24 sata? Pa neće, ali pa neće, a jesam ja kriv, Gordon? Da li sam ja kriv? Pa nisi ti kriv, E pa to moraju oni razmišljati, to mora policija razmišljati zašto im se to desi. Ne ja. Da, samo što meni mislim da neće račun doći prije nego što odnesim ovo i novi ugovor potpisam. Pa, sutra idemo, razumiješ sutra. Hoće se kaj zbiva za 24 sata. Gordana, pa neće, ti samo sad, ti kažem. Ja tebi isto kažem. Mi smo na rubnom dijelu grada, vidiš da vam je jedna ulica zatvorna koja je bliže. Ja tad moram cijelu Vukovačku preći da uđem u našu ulicu. Jesam ja kriv što su radili na cestu. Viš da se sve zatvorili. Auti se vraćaju gore. Auti se vraćaju, nisam ja tome kriv. Uzmi taksi, plati taksi i otići. Opet, jedino ti možeš ići taksim, ja ne mogu, ja nemam auto sjedalice. Vidiš da nam je... Da sam prošao po taksi i da mi je bilo loše i da je frajer me napustio. Eto, to ti je taksi. A da mi je pozvalo, ko bi bio kriv? Hitno pozvat ne mogu. Hitno se pozvat ne može. Eto. Ako nema šepi napade i ne znam šta, hitna ne dolazi. I ako nema šasa, hitna ne dolazi. Ali bitno da hitna dolazi za pijance. I da se njih trpa u bolnice i ne znam šta, onda hitna dolazi. Ja bi njima svima naplatio lijepo
da oni lijepo plate si. Jel to? Što oni rade, odu u diskaž pa se naroljaju, pa ovi pozovu hitnu, hitna dođu, kužiš, i onda što je lijepo besplatno vede u bolnicu. Pa hitna kad nekome stvarno treba, kad treba hitna stvarno nekome, kad je trudnica u pitanju, ili nešto, ne može dobiti hitno jer vozi pijanicu. I to su svi roditelji krivi, svi, svi do jedno. Moje dijete nikad neće piti. Nikad. Može piti sa kiće, kavu, čaj, vodu, polu, sprajt, šta hoće. Ali alkohol ne. Niti puši. A kad on bude zarađivo i bude pio sam svoj čaj, nek sebe trlja u alkoholu i cigarete toko ovo. I što će tako biti za Ivane i za Josipa. I gotovo, nemamo mi kad su više pričat. Ja, meni je, kažem, meni je to malo ono, malo mi je to sve glupo. Znači. Tako da on. To je to ljudi. Sutra ćemo riješiti sve i Vukovarsku i da li ima još što. Ne znam, ako ne živim, ništa ne dođe. A zato ti tako brzo ne jesiš? Odmah si neraspoložena. Pa nisam. Pa jesi. Znači nije ono kak si ti ucrtala, gotovo. Čekaj, nije kroz crveni. Jel je riba? Na koga si ti to povukao? Ko je u tvojoj obitelji takvi? Je tebe uhvatila depresija? Nije, zašto? Pa ne znam baš. Nije po tome odmah, neću pričati, šutim, pogušit ću se u sebe. Ne znam šta. A šta ti je svečenik rekao da moramo o svojim problemima pričati? Jel ti je rekao da svečenik? Ja. Prema tome? Mi ćemo sučiti, za 24 sata se niš ne bude rečeno. I dobro, otićemo, obavit ćemo i gotovo, nema straha. Nisam ja kriv što mi ne možemo od maloga uzeti stvari koje nam trebaju. I što se da radim? Evo što vi rekli, ne budu mi ćemo što raditi. Ja stvari jer nisam naručen. Pa dobro, budemo vidjeli. Ako ne neki naručen, neću kuću. Pa da joj radim. Kažeš da imamo obiteljskih problema u kući i gotovo. Da imamo problem sa ovom ispod nas i gotovo. Gotovo je riješila si problem. A ako njom ne bude to bila briga, onda ću ću ja reći da prišla, ja bi vas lijepo molim i sad idete s nama na Jurija Ves i razvesit ćete struju. Idemo. I gotovo, nemate mila lao. Ušta ovo lijepo. Tako da ono. A joj se ovo lijepo. Stvarno kaj je lijepo. I gotovo.
Idemo i... Možemo probati? Možemo. Mi kažem... Ali ako kaže da ne možemo, onda ja više ne možem. Onda ne, onda kaže da te reizaju, da se pogubije papir i da te reizaju ponovno sve inicijalne pinove i sve. Dobro. Budem ja tebe pustio pa ćeš ti to riješiti. Daću ti osobni dopis. Ne mogu, oni su tebe popisati. Ja ću biti gore, ja neću ništa pričati, jednostavno jer ja znam da oni od nas prave budalu i ne znam kaj, provjeravaju me kao da ako im osobno ne znači ništa, nego provjeravaju me u sustavu, onda dok... To je ono kao da sam ja lažirao osobu, tako sam se jučer osjećao. To znam kako, ko da me provjerava. Ali meni se provjerava. Pa dobro, da. Ali ja idem dva puta, za koji kurac? Zato što sam isključio i sistem, pa ne su ga isključio. Čovjek više rekao nekako. Ja mi reći na terenu jedan put, nego ja sad po četvrti put idem tamo. Neće ovaj da bi treba ugovore, da bude isto pričali, da bi isto plaćali. Nije, a... Treće. Znači, ne znači. Ja sam njemu odmah to rekao. Da, treće. Sve super, ja sam sad pošao kod nas svoj stan. Ne vrati ti plaću. Ej, ljubav. Sada te priču uzvijek. Vi si. Sada, vi si maskirano moje. Nazdravlje, ljubav. Nazdravlje. Ne, pravi, ne, pravi. A kažem ti, ja bi rađe išao sutra, da nosimo plinaru i samo se spustimo dolu. Tako. To je to. Jesi to ono šta je snimao? Ovo ne, otle. Nikako ne dolaze. Ne znam šta je snimao. A ne znam. Ne znam, ja bi šta se dešava. Hvarno. Da bi morali, ne znam, šta napraviti. Da bi morali otići. Dobro, evo onda. Ti pogurati šta je s tim, jer ovo mi nije jasno o čemu se radi. Dobro, budemo onda to povukati. Jer sad, ako idemo u policiju, nema. Dobro. Po cijele dane imamo gradu sa lajsetom. To je za mene preveliki obujan. Znači mi opet za 2 minute izbaci. Ljudi, evo ovako ću vam reći. Ja sam krivac, kupio sam punjač, sa to je moja, i izgleda kako su oni bili napisali da je brzi, ne znam šta. Možda je greška na punjač, ali meni je dobro punjeno, ne znam onda šta je. Ne znam, ja ništa, ja znam da će meni sada 10 sekundi opet basiti, jer će biti odbrojavanja, i to, ali ne znam. To je ono. On ne može toliko struju prebaciti van,
Zato se zovu brzi penjači. A pitanje je ono što se je pitalo i po internetu, da te mu nisi onako kako se nekima čini. To je možda istina. Napišu jedno, a dobiješ drugo. Znači, da ne. Tako da... Dobro, nećeš onda kupovati, dobro, kad ja bude više vremena, onda nećeš... Otiću u trgovinu, gotovo. Viši da sad idem u trgovinu. Samo sam se ovaj put zaštitio da imam proizvod odmah dostavljen. Da ne moram čekati, eto tako sam se zaštitio. Ja nisam ljudi od onih ljudi koji ne mogu bez interneta. Ja sam ti od onih starih ljudi da ja prvo odim u dućan i pogledam šta meni treba i kako to radi. Znači, jer ja ovako nakon njaka, eto, ni karticu više ne znam kupiti. Znači, ni karticu više ne znam kupiti. Jeda se možda marže i to sve, daleko od toga, ali je stvar u tome da kad kupiš neku stvar u trgovini, da neko za nju odgovara, da ovo kaj mi kupujemo preko Temua, to za mi to ništa ne odgovara za to. Znaš. O tome se radi, dakle. Možda je to baterija. Ili više puta pala malo me... Ja ću sad kupit dvije nove baterije. I te ću bit na stepeništu. Da se malo može zapotiti. Isto što je vučem ono. On će bubnut onaj printer. Bubnut će onaj panel. I gotovo, ono da bude.
Thank you.
ćemo gledati, pojme te više, bilo kako. Ovo je daleko, ovdje nam sve, ovdje nam sve, ovdje nam sve, ovdje nam sve. Ne, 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 ne